Sakri i stade mirno čekati. E, Kiko, gdje si do sad bio? Stala zakašnjavaš. Ajde, Jelice, što čekaš? Ti si Zlatokosa. Jelica je čupova i garava, a ti si Zlatokosa. Ja sam sad velika. Ja sam učiteljica, a Jelica je Zlatokosa. I ja imam zlatnu kosu. Ne potreja dugo i ču se topot konjski. Mlad je Ivan iz Vranje jahao na vrancu, ali zoran i ponosan. Ivan došao do vrela, siđe s konja, napoji vranca i sjede ispod hrasta. Ajde, Jelica, odaberi. Koji će biti Ivan? Kiko ili Mile? Neka bude Mile. Kiko ima veliku glavu. On je medved Ljumo. Ajde, Mile, ti jažeš na vrancu. Evo, neka ti ovo bude konj, a ovo izvor. Šutio je, prisluškivao, obazirao se, netom bi čuo da nešto zašušnulo. Kad vidi da uzelo čeka, on dužno uzdane i uzdane. Uteća se. On tužno uzdahne i ustane. U taj čas padne ispred Ljubljikovića. Šumski duše. Šumski duše, ti im se javljaš, progovori, pokaži se. Evo me! Ma ne, ti se sakri. Ali je Ivan utaman čekao, neču i ne vidi ništa. On vidi da se nešto veoma tanko, dugo i sjajno spušta polagano iz krošnjih hrasta. Tuga zlatna vlas padne mu na ruke. On ovije oprezno vlas oko prsta i reče, ajde ovi vlas oko prsta. Ma ovo je kudera, ne zlatna vlas. Pa šta, ako Kiko može biti medvjed Ljumo, može i kudulja biti zlatna kosa. Psst, tiho. Jelenko! Jelenko! Vratio se! Idem ja s tobom. Nemoj, idem sama. Da ga ne poplašimo. Stani ti tu, preplašit će ga. Idem ja sama. Jelenko! Jelenko!
dođi ti meni, Jelenko, dođi, do. Šta je? Šta si blenuo? A što si ti blenuo? Ja? A jel ja? Eto, ja tražio lane pa našao majmuna. Opet ti počinješ. Tjeraš mak na konac. Tjeram i istjerat ću. Čekaj, kuda ćeš? Do kud? Aha, da ne mislite valjda da vas se bojim. Evo, stao sam, čekam. Hajde, koji će prvi? Što? Pa da se ogleda sa mnom. Pa nećemo se mi tući, nego jesi našao cedulju? Cedulju? Jesam, pa što? Htjeli smo razgovarati s tobom. A što to, o čemu? Pa o Lanetu. Ja nismo znali da si takav. A kakav to? Pa tako meka srca. Podnio si bama grdnih batina, a sve za spasit Lane. Eto, tvoj čača s onim kajšem izravno račune i naši svoje. Kako sad vaše? Pokruši nam Lane, ili tako? Bilo pa se spominjalo. Jes ga ukro, ali mu život spasio. Kako si ga pustio? Smilovalo ti se, što li? Pa eto tako. A ljudi, što će čače, opet ga s onim kajšem, fista fusta. Nemoj čače, nemoj! Nemoj čače, nemoj! Nemoj čače, nemoj! Jest, majke mi, biješ nam te svima žao. Što žao? Što vama ima biti žao, ako me čača upliče? Ako hoćete bar da znate, imao i zašto? Nisam ja Lane pustio. Što bi ga pustio? Nego sam bio traljav, pa mu pobjeglo iz ruku, da ne bi žalio Lane. A što si ga došao onda tražiti u šumu? Ih, pameti lijepo blago, pa zato da ga uvatim i donesem čači podnož. Prije nego ga ubiju lovci. Čekaj, što mu bi odjednom? Ih, budalino, tvoje komedijanje fista, fusta, čača, šta ti ga ja znam? I ja mislim onako malo šale, nije nikad na odmah. E, jesi glava od kupusa. Pravi se važan, ne verujem ja njem. Dođi, ne boj se. Šta se bojiš? Pa znaš ti još nas. A ti, Ivo, šta stojiš? Uđi. Hajde, Ivo, uđi. Šta čekaš? Mi smo ga našli u šumi. Ti si ga spasio od noža, jel' tako? A naš sokol ga dotjerao, ko blago ustaje. E, zato je pravo da bude svačiji podjednako. Jel' tako? Tako je.
Šta ti kažeš, Iva? Pa eto, ako su svi za, onda sam i ja. Ja sam za. I ja. I ja. Eno, i Mališa je dao glas. Kmećiš, Jelenko? A neko ga on zove? Ma zove njega Šuma. Te da nije Sokola, pobjegao bi on opet u slobodu. Kako je ona bila? Kad su lovci ulovili bijelog jelena, Ivan ga je spasio, jel? Jes, Ivan ga je spasio. On je vratio jelena šumi, a šumske su životinje dali zlatokosu Ivanu. To je ova slika, jel? Jest. Zlatokosa više nikad nije vidjela bijelog jelena. Jest. Samo jednom došao je zlatokosoj i počeo me ketat. Sestrice, dođi u šumu. Sestrice, dođi u šumu. A ja? Što ti? Hoću li ja ikad vidjet našeg Jelenka? Hoćeš, samo ako nikom ne kažeš. Nije. I za živ glav, ušišao bi me do kože. Ali be, nema, a strp se još malo, nikom ni riječi. I ako sad zna, Ivo bit će guze. Otkud ti u oboru? Eno i vrata su otvorena. Ma znam ko sad. Jučer sam ga ja učerao u kolebu i dva puta krenuo ključem. E, sam nije mogu otvoriti vrata. Pa nije. A čutura? Kako sad čutura? Fali čutura. Evo, pogledajte, tu je visila. Bome, netko je bio ovdje. Ali nije kokalo. Opet ti kokalo. Ma kakav kokalo? Kokoši. Evo, pogledajte. Otvorimo vrata. E, ajde vidimo šta će. Jelenko. Prepoznamo, Marica. Oće, prepoznaćete. Tiho, čujemo šta rade. Jelenko moj, Medenko, poznaš ti mene? Koliko si mi narasto? Marice, a hoće li mu narast rogovi? Oće, ko kruna na glavi? Hoće li biti bijeli?
Oče, kad padnu snijegovi i kad sva priroda pobijeli, onda će on biti bijel. A onda ćemo sauna na krošu. A prapoti će zvonit cin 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 cin. Vidi, već sam i donijela. A odakle ti? Našla ih na tavanu u škrinji. A hoćemo mu li ih stavit? Ajmo. Jelenko, dođi, ne boj. Dođi, budi dobro. Budi se, vidiš kako se sad njeli. Jelenko moj, medenko. To ste vi brbljivice brbljive. Joco, daš kare da održem i u drugu kiku. Sam probaj. Pusti sad kike, ima važnijih stvari. Tako je. Ajde govori, zašto si Jelenka pustila u obor? Jelenka, pa bio je obor. Ne sada, nego jutros. Bome ja nisam. Jutros nisam ni bila u kolibi. Nisi, jeli? Nisam. A tko je Jelenku vezala praporce? Ja, pa šta? Ja sam ih donijela. Da sve zlačaste životinje bježe od njega. I Vukovca del. Bježi Ivo, ti si Vukovca del. Nije Ivo Vukovca del. Ivo je sad Ivo mladoženja. Mogla bi dobiti po nosu. A tako, Ivo je mladoženja, a Marta zlatokosa. Ja ću biti debeli sva. Ja sam djever, vodit ću mlado na večernje. Ne da mladoženja, plaće ti mlada. Ne sam ja mladoženja. Ja sam Ivo i Marica. Ivo i Marica. Neću vas razderati por der. Hoćeš u zlatu košu? Njoj ću samo kike odgristi. Yes! Ovo se našali, moglo biti kiše. Ako kišu ne može. Ima mjesto za sve. Ti šuti. Ti godine ga napravila maminu mazu. Jelenko, medenko. Ne, ja bi ga pustila u slobodu. Pustila bi Jelenka. Bi. Meni više srce prirasno nego vama, ali isto bi ga pustila. Riba ne može da živi na stavlu, ptica ne može da živi na dnu mora. Neka bude sve onako kako bi moralo biti. Neka se Jelenče vrati jelenima. Oho, vidite ti mudrice, ko pjesnik. Lijepo si da sročila. Nisam ja. Nego tko? Čuk. Kakav čuk? Čuk koji cijeli dan leži u rupi i razmišlja o svemu. Ko to kaže? Medved Ljumo. Oho, pa ti to s medvjedima zboriš. Jest, jest, ja znam. Ona je zlatokosa. Razumiješ šumski jezik. A ti si Vukovca del, koji je natjerao jelena lovcima. A tko su lovci? Vi. Vi ga držite zarobljenog. Nije on još dorastao da se sam održi u šumi. A kako znaš? Ih, da je on dorastao. Ne bi on ni pitao. Sam bi preskočio ogradu i šuma mu mati brda se lati. Ajmo mi na lož slati. Meni je hladno. Hladno lož. Ćiro. Ajmo pomoći. Kako ne može? Ajde, dodaj onaj fenjer. Da li ću malo peti loja, pa ćeš vidjeti kako će plamiti. Nema fenjera! Kako nema? A jučer je bio ovdje.
sad ovo? Najprije čutora, a sada fenjer. Kakvog fenjera? Ne znam, ne boj se. Da nije u drvarnici. Tko je? Pa fenjer budalo nije valjda kukalo. Ne znam ja ništa. Hajde ti pogledaj. Sigurno je puh. Uvijek švrlja po kolibi. Jeste kukavica. Idem ja. To si ti, Jod. Kukavica. Vjetva se tamo, a ja sam sam. Ovdje nebene, sve isprevrćao. Evo, pogledajte. Fenjer još gori. Biće nešto tražio. Zato mi je i trebao fenjer. Mada mi je znas, što? Neće sam više vraćat po ovo vremena. Po ovo je vrijeme ko stvoreno za njega. Kiša, grmljevina. Ako je opali, neće se daleko. A tko će ga čut? Šuma je pusta, nigdje žive duše. Eno ga! Gdje? Eno na prozoru! Pa gdje si ga vidjela? Evo, sad je tu da prošao. Eno ga! Joj! Provalit ćemo vrata. Jest, pa ravno njemu ruke. A šta radite vi ovdje? Sklonili se od kiše. Grijemo se. Kući. Kiša je prestala. Hajde, hajde, kući, kući. I do vas više nisam vidio. Skitat se po šumi. Hajde! On je. Nije. Kako znaš da nije? Da je lovokradica pobjegao bi. A zašto nas je zaključao? Ma kako znaš da nas je baš on zaključao? A on to je biti onaj drugi. A on je imao pušku. On je pucao. A jesmo vidio našu čutro pasu. Sigurno je on bio u kolibi.
ko je daje, ja ga pitat neću. Ja više neću ni blizu kolibi. Nija. Kad nema Jelenka, ne trebam ni kolibu.